gledalci, ja sam Svetozar Buleta Garnišna, ovo je emisija Glas maloumnih sa Svetozarom Buletom Garnišnom. Večeras sa nama u studiju imamo gospodina Božidara Palilulu. Gospodin Božidar Palilula je trener omladinskog fudbalskog kluba Jorgovan iz Čonoplje. Šta tamo ima neki salaš? Pa ima puno salaša, uglavnom se tamo skupljaju ljudi poput Medvima, da pre svega zdravi narkomani, da ljudi sad ne pomisle da mi filtriramo naše špriceve, tako da, ali bavimo se sportom, lopta je na prvom mestu, tačnije lopta je ona prva ljubav. On ovde predstavlja primer svojim mladim, atletski opredeljenim učenicima. Imaju uzrast od 12 godina, a ponašaju se baš, da kažem, primjereno, adekvatno. Izvinite, gospodine Božidare, morate da otvarate usta, otkočite vilicu. Otkoči vilicu. Evo malo vode. Može malo vode. Sponzor je Tehnomanija. Ovo je bokal iz Tehnomanije koji košta 3-4 i filtrira vam vodu. Da. To je sranje, ja sam u Tehnomaniji uzeo miša pokvareni se za 2 nedelje, a bolje u kineskoj što uzem u Pandi. Kad uzem u Pandi, taj mi traje do 4 godina, nas ne zjeva što plastika. Ovo jeste ipak glas maloumnih. I kao što znate, dragi gledalci, ovde u ovu emisiju dovodimo ljude koji su marginalizovani, koji ne spadaju tu u sortu uobičajenih ljudi. U pičku materinu vodite, zato što ja donesem tortu i hoću da poslužim tortu, prije svega voditelj u kameri, kamera može preuzme, zato što voditelj je krajnje nezasit, krajnje nezadovoljan što bukvalno podnosi ovakvog gosta koji vlada manirima. Evo ti cigara, narkomančino. Ovo ćemo iseći, slušaj me, kamera zna, svi znaju, isećemo ovo. Slušaj me, narkomančino, čuti, aj molim te da imamo normalnu konverzaciju. Slušaj me kad pričam, pre samo 20,5 sekundi si mi pripalio ovu cigaru i sada mene teraš da se izdira na tebe, jeli? Pa ti znaš ko sam ja? Čoveče, loptom ću te švaljati. Čoveče, prezivaš se Palilula. Palilula. Samo prezime kad ti čuje. Ti si Garnišna, razumeš, budala, ćeš da... To je umetničko ime. Hoćeš da zavesuješ od tebe. To je umetničko ime. To je umetničko ime, pa koje ti je pravo ime? Ti nemaš svoj pravi identitet. Ja svoje prezime Palilula učem od 17. veka. 17. vek mi smo osnovali deo Beograda Palilulu. Ne ja, moj preci, a moji predaci. Šta? Teška priča. Da se ja iznerviram, nije teška priča, meni je to jaja, zato što ja šta konzumiram opijate. Pre svega... Dragi gledalci, to smo čekali. Ovaj gospodin nije samo običan trener, on se javno izjašnjava kao narkoman. Mene obnio znoj, ja bih volao da mi malo polijete vrat. Možete da mi izmasirate? Zanima nas kakvo je vaše iskustvo, kako ste vi počeli sa tim narkomanisanjem? Pa, narkomanisanjem pre svega je jedna pozitivna stvar u mom životu. To je bilo kada smo oko lepkom, crno-crni. I sad mi lepimo tim oko lepku neko ekog da mraza, onako papirno, ogromno, 2 metra, ne znam, tako mi se činilo tako. Lepimo kao jedan, to zamiriše, svidi mi se miris. Ja počnem svakodnevno da lepim. Pa sam po preporuci svog oca Pavleta, minara inače po struci, prešao na srebro za farbu. To su ti kategorije, prvo ide srebro za farbu, znači ti srebro, drugo mesto, prvo mesto zlato, šta je zlato, žuto je jebiga. A šta je žuto? Heroin, pička materina, šta je? Mene nije samo da ja to kažem. Imamo filtrirane, pre svega filtrirane špriceve.
Sada je vreme za sledećeg sponzora. Ovo je sledeći sponzor, dezodorans Fa. Molim. Za žene izgleda Yulang Scent Y je valjda antiperspirant. Da, ovo je otrov za vazduh i nepotrebno skroz, kao možeš uzeti onaj roll-on da imaš jednu vrstu koja samo osvežava i ne pušta nikakve gasove i to je isto dezodorans, ali što da ne, što bi ono ozonski. No, Fa! Kakva je vaša povezanost sa Vladimirom Krticom? Vlada... Krle. Krle, mislim, naravno u onom cool fazonu, njegov ćale je bio neki švercer guma iz Rusije, mislim on je odlazio u Rusiju i švercao gume u Srbiju. Ko? Ma brate, ćale njegov, ne Krtica, ćale, mislim otičeš na ćale, slušaj! Krle, a sad si me jebao si me, u mozak si me zajebao. Ti to meni pokazuješ prstom, a? Prstom meni si dašao, pokazuješ prstom. Krle. Krtica. Jedan što se igra nešto na igralištu, on je došao i bili smo, brate, s nekim Čičom. Čika je došao i sišao s bicikla. Ništa ga on sad nešto nas klince i odluči ovaj ciga, brate, razumiješ da, mislim Krle, Tarina, ode do ograde kao Čiko, a pošto nije znao kaže R, kaže i sve Brković, čuviš, tako da hoćeš, kaže Ciko. Ono je debeluštine. Znaš kako je to bilo, debela igla, viš ovaj ko je bilo, tako debela igla. I ništa zabada, on ciga gleda, misli, sad će on nešto radi. Kak je on je gubom lepo, ne možeš verovati. I ja sad dođem, želim i ja i tako se priča nastavlja kad sam došao i jebi ga, lepo utrneš, fino, kako zabadaš u neki san. Ja jebate, kako tu je... Ti me slušaš uopšte? Me slušaš? I nebo zna, baš kao ja. Do godine se vidimo, u januaru možda. Ajde, evo ćeš voucher za masažu. Ma koji će mi?